On je ipak bio kosmopolita i svetski čovjek. Svakako, da, to je naravno vaša emisija apostrofira Evropu, ako sam dobro razumela. Praktično, mi pričamo o promociji srpske kulture u Evropi kroz delo Vaska Pope. Mene interesuje koliko je on poznat u samoj Nemačkoj baš. I uopšte tu postoji nemačko govorno područje, dakle, deo Švajcarske, Austrije. Da, ja uvek govorim o nemačkom govornom području. Dakle, tamo je malo drugačija situacija nego sa bivšim srpsko-hrvatskim, sa našim jezicima koje danas imamo, jer se nemački govori naravno u samoj Nemačkoj, danas ujedinjenoj, dakle, ne u 80 miliona ljudi u Evropi. U Švajcarskoj, u Austriji i sve ono što se štampa ili prevodi, bilo u Minhenu, bilo u Švajcarskoj, bilo u Beču, to se čita naravno i pripada jednom zajedničkom tržištu. Ja bih rekla da je Vasko Popa i jedan od pesnika za koje se zna. Dakle, ako možemo pomenuti par imena autora, što se tiče pesnika, to je Vasko Popa, takođe postoje i prevodi knjiga i eseja Miodraga Pavlovića, Tišma, Kiš, Pavić, Andrić, naravno, pre svega. To je, dakle, jedan od autora sa čijim imenom se povezuje srpska kultura u svakom slučaju. Dakle, da fokusiram malo emisiju, šta biste vi rekli konkretno o samom delu Vaska Pope? Osim toga da su pesme Vaska Pope dobre pesme, lepe pesme, vredne pesme, to možda zvuči malo svakako lično, to je lični sud koji nije, međutim, samo moj. Pa nije čim je uvršteno u lektiru, dakle, vi ste to dobili na neku preporuku, neko ko se razume u poeziji. Naravno. Pesme Vaska Pope vuku svoje korene ili čitavo njegovo stvaralaštvo iz različitih izvora. Različitih izvora, ne samo što ih ima više, već jednostavno radi se o veoma različitim stvarima, ako možemo tako reći. To je sa jedne strane mitologija, folklor, da pođemo od te grupe činilaca. Sa druge strane, to je barokna književnost, neki barokni autori, poput, na primer, Gavrila Stefanovića Venclovića, o čemu ću malo više govoriti večeras na ovoj tribini ovde u Vršcu, dakle o baroknim elementima u Popinoj poeziji. To je sa druge strane avangarda, dakle modernistički i kasniji avangardni pokret i pre svega nadrealizam koji je u srpskoj književnosti bio odlučujući ne samo za Popu, već i za par drugih autora. I očigledno jedan od izvora je i književnost, tekstovi srednjevekovna, dakle srpska književnost i različiti tekstovi te provenijencije, koliki je uticaj i koje su formalne, tematske ili druge analogije, to moramo tek da utvrdimo, moramo tek da pogledamo, a šanse za to su veoma dobre. Izašla je naime upravo pre jako kratkog vremena jedna do sada nepoznata antologija koju je Vasko Popa sastavio 70. godina, naslov je inače od Pope, Jutro misleno, sa veoma dobrim predgovorom Saša Petrova, takođe poznavaoca, kolege i prijatelja Vaskovog. To otvara potpuno nove horizonte za bavljanje tom poezijom koja je i nekonvencionalna, koja je i avangardna, koja međutim takođe ima svoje korene i svoj identitet gradi takođe i na ovim drugim pomenutim izvorima o kojima može biti i bit će, nadam se, još i više reči, jer ako mi dopustite još samo da kažem, ono što me čini veoma srećnom je ne samo da je moja studija ovde izašla i da se, nadam se, čita i da se o tome govori, već ima i više mladih kolega koji rade i koji istražuju Popinu poeziju. Ima knjiga koje su izašle tako da je Popa aktuelan u nauci, u slavističkoj, u filološkoj nauci,
a nadam se i u svakom slučaju da je i omiljena lektira i drugih poput mene koji će takođe otkriti, nadam se i drugi i mlade generacije ovog izvanrednog pesnika. Vršac bi trebao zbilja biti jako srećan i ponosan. Ono što me toliko ne oduševljava i što ne mogu da razumem je da ovde u Vršcu ne mogu nigde u nekom javnom prostoru da vidim spomenik Vasku Popi. To bih vrlo rado volela videti i mislim da to Vrščani Vasko Popaj duguju. Ima jedna ulica ovde, zove se Vasko Pope. To znam, da, njegova omiljena. Nedavno Lula Ribar ustupio svoju ulicu Vasku. Malo je nezahvalno sa nekim koji je doktorirao na Vasku Popi pričati u nekoliko minuta o delu Vaska Pope, ali ja moram da vas pitam nešto, da vas vratim u kontekst ove emisije. Ako je Evropi da sudi po delu Vaska Pope, da li mi zaslužujemo da, kao narod koji je rodio Vaska Popu, budemo deo savremene evropske države? Znate šta, gospodine, ono što me uvek, to nije sada nikakav afront prema vama, ali ono što me uvek ljuti, mogla bih reći, ako čujem Srbija ili i druge regije ovde ili zemlje ulaze u Evropu, one će postati deo Evrope. Ovo je Evropa, to mnogi zaboravljaju i to je ono što je važno, međutim Evropa koju neki drugi delovi premalo poznaju ili gledaju iz nekog neodgovarajućeg ugla. I ja mislim da jednostavno samo treba se potruditi koliko je to moguće da se svest o tome da postoje neke kulturne vrednosti i drugde, da jednostavno to postane realnost Evrope i ja mislim da šanse postoje da se tu ipak nešto menja u svakom slučaju. Hvala vam na ovim ohrabrujućim rečima. Ja bih se oprostio od vas i hvala vam najviše, gospođo Ciljilko, je tako? Da. I želim prijatan povratak u Nemačku. Hvala.